Mirka, kao, šta se dešava na polju glume? Privatno smo čuli. Da li sad uopšte možeš da glumiš negdje? Šta ti Vujadin piše dok traje emisija, molim? Ne, nego se javlja. Ćao, emisiji si, brate moj. Ćao. Ne čujem. Da, da. Pozdravljamo Vujadina. Sviđa mi se ovo godo pojasa si javlja. Radim, radim. Posjećam. Brate je na treningu, da. Da. I ja tebe. Dobro, dobro, da važi još. Dobro.